Oh. Šta ti meni moj tribar i šel kločar jedan? Mm. Šta radi? Šta se objavljuju u gradu, vidimo. Au. Au. Prelijep dan uz prelijepu djevojku. Irina Šajk. Na vrhu kazina. Au, jebo sam vas u usta. Sam da mi prođe ova tura. Au, ubio sam te druže nogama sad. Deš ti meni moju vivu, jebemo ti krv. Aj, razapičte. Aj, razapičte. Sam da dobijem joj do... dobro je radi ova taktika, vraći se poslije da ti uzmijem sve pare iz kazina. Moram sad prebiti jednog frera u gore na vrhu. Majku ti. Jesse! Oh. Šta ti meni moj tribar i šel kločar jedan? Gospodine Šefkete. Gospodine Šefkete. O čem pričat? Šta ćemo pričat, šta objavljuješ ima? Jo, dobar dan, gospodine Šefkete. Dobar dan. Jo, znao je ovako malo. Šta je, prelijep dan, prelijepu djevojku, a? Pa da, objavio vas poslijeku. Šta je slupa, malo, a? Joj. A ovo je vaša djevojka, evo gospodine. Tako je. Ne, mi se ne znamo, samo preko optužnice. Šta se ne znamo, šta pričaš iba, mala, a? Gospodine Šefkete, vi ako niste dobro, jedno imate bolnicu odmah ispod ovdje. Šta ti moj? A možete sjest nama, nije pravo. Sjed dole i titi. Gospodine Šefkete. Šta je? Pa šta ti treba reći? Joj, gospodine Šefkete. Ovaj? Jel me varaš sa njim? Gospodine Šefkete, vi ste mene s nekim, a joj, vi ste mene s nekim zamijenili. 100%. 100% ste me zamijenili. Ovo vam je član interventne jedinice, odnosno vođa interventne jedinice. Ja i? Ja sam Šefket Kurčipić, drago mi je. Pa šta vi radite s mojom djevojkom ovdje? Ju, nije maj, gospodine Šefkete. Irina, šta gospodine Šefkete, šta bavit će ti budala, jel? A šta ti, Čani, zar ti, joj, puha bila. Ne znam, Irina, meni ništa nije jasno sad. Nije ni meni, evo. Sad ću ja zvat tvoje rane. Mom i ude, Bela je opasan. Oj, Šefkete, gospodine, ja ću zvati ove dole security da vas izbace, kako što tako ponašate, ja ću vas zatužim. Ti mene varaš. Ja, gospodine Šefkete... A ti, klošar, ti ja ćemo se još čuta, da znaš ti moju priču. Halo, gore mi ovaj bari, viv. Juuu. Ovaj iz policije. Nakav, na krovu kazina. Imamo Belaj. Juuuj. Juuuj. Juuuj, momci, da nemojte. Ja. A? Te intervenčim. Gore mi s rebom, frajer. Šefkete... Pa ovo se intervenčim. Pa i dođite gore nakav. Dođite da me tuče. Ajde. Ja vas da to učem. Govoriš sad da ćemo imat Belaj. Gospodine, vi ste meni rekli da ćemo imat Belaj, nisam ja ništa ovaj. Pa izvjet ćemo Belaj zato što mi se želim ovdje s moju tribu. Joj. Gospodine Šefkete, vidite fakat... Aj, upravo tako, intervenšite vi njega prije nego što dođe gore, to je to. Joj. Ajde. Da nemojte se svađat sad na javnom mjestu. Gospodine Šefkete, vidite. Ja sam slobodna. Kaka naredba, znaš šta naredba? Ništa, čuće se. Aha, to ti naređeš i privatne u svrhe, aha, pa top, dobro ti to. Dobro ti to, tužiteljte, dobro to, a? Pa dobro vi to radite. Dobro i viva, nema veze, završili smo za sve vremena, jesi čula? Juhu, Šefkete. Završili smo! Pišite, trzo, ne smijem buraz like svat, sjebo sam se šut. Šut, zajebo sam sa like jebeni svat buraz. Ko točnije? Vrati, bro, bog te, Fred. Što je bilo? Brate, frer interventna, brate. Iz roka čao i ovog svatovca, sam polako. I njega čao, neću na ovom ostati. Nego ne smijem zbog sudije odmah, znaš, ne smijem zbog sudije javno tu. Ja ovog ono treba posvakati. Čivku! Evo je zove! Dobre, nije dugo trebalo. Ajde, čao. Čivku! Didi, mir, plimu, didi, izašao, izađa. Te odjebi! An 11 for you.
Why not one more? Ma zašto da ne dedicim? Evo ga, što sam ovo potrefio, bog te, 1000 i pol. Živku. Bets, please. Žili. Ej, brat moj.